A misliš i da koketiraš s kamerom i sve, a bilo ti teško da snimiš spot. Ajde, molim te. Nemoj ti... Ja, više mi ništa ne veruješ. Pa ne, pa mislim, kako te, a sve koketira, sve vrtka s kamerom. Da, tako, dobro, sale, sve to s godinama, ali tako se da postane rutina. Zna stari Vuk.